Velike, velike pozdrav svima i došli še jedno novi video, danas ćemo igrati sam na jednom vetru. Radit ćemo danas pljačku banke, tako da uživajte. Danas smo tu opet sa automafijom. Znači tu je Danda. Head admin, ili glavni je bez. Idemo ljudi. Uskrop Las Vegasa. Ko hoće da bude sa mnom, uskoro ću mu dajeti IP team speaka. IP servera, pa ovako. Drugi lider će biti... Biće u početku jedan lider, pa će biti i drugi. Drugog lidera samo dodeljujem najaktivnijim, najboljim, najposlušnijim i ko zna da vodi. Pravila ću, vjerovatno neću pitati. Samo je potrebno da imate TeamSpeak. Bez TeamSpeaka ne možete ući i bez nekog prezimena koje ću ja da vidim koje da stavimo. Vjerovatno Shadow ili Akardo, to ćemo da vidimo. Moj brat je vlasnik. Znači, stavit ću vam njegov Instagram. Samo ime, pa ga vi zapratite i pišite. I pišite mu. Pišite mu šta hoćete, možete donirati. Možete donirati, možete da ga pitate za lidera, 10 članova, s tim spikom. Ono, hard drop, server Las Vegas, tako da vidimo se napin. Break rack, ko je ovaj? Tank. Tank. Uf, koji head sam upičio. I ja. Bega, bega, bega. Znači, to je to. Samo ljudi sekundu. Evo je. Bio sam. I jo. Neću ovaj da džilom za sveko. Vjerovatno ću još dugo ovdje ostati u Crnogorcima. Ali ne znam. Možda će moj drug uzeti organizaciju, možda neće. Ne znam, vidjet ćemo sve u suštini. Kada se bude otvorio Las Vegas, mislim, vjerovatno ću snimiti neku prezentaciju. Ono, ja ću biti VIP na serveru, imat ću specijalnik. Vi to morate da donirate. Možda dobijete na nekom eventu i tako. Plate su veoma, veoma male. Ili hard drop server. Naravno imamo svoj hud. Ljudi lajka, gledajte Južni vetar i urgentni centar. Znači i bolje. Ko napiše šta se desilo u zadnjoj epizodi, dobit će pozdrav u sljedećem klipu, srce na komentar. Dobit će priliku da snima sa mnom klip o bilo kojoj temi koju on poželi. Sam pili ovako Q&A, na primjer. I to je to.
phone. A idemo nekom plus, onako reputation. Vlasnicima nećemo. To ne ide, to ne. Reputation 5-3 plus. Aktivan admin, uvijek pomaže. Znači, mi pomažemo adminu. Ja ću prvo malo da se sakrim, dok se oni pocuju. Znači, ljudi idemo da provjerimo imati koga. Naravno da neće imati niko. Nema nikog. Znači, slavo, nek se posti nišane. Vidite ovaj admin, Dan Mosley. Da li je General VH, nemojte biti cheateri. Na 30 šubova radim Q&A. Eto ljudi, prešli smo banku, sad juriš napolje ko stoka. Nemamo nikog. Znači laga. I tit. To je to, oni su pljačkali, ja sam im pomogao. Idemo čas do hangara i to je bilo to od ove epizode. Koji je lupa bre? Bože. Ej. I ovdje ipak to je bilo to što se tiče ovog klipa, nas gledaš video.